Pozdrav svima, u ovom videu želimo da rešimo zadatak za seoski put. Kamion je dovezao punu prikolicu šljunka. Poznato je da je masa šljunka u prikolici 5 tona, a njegova gustina je 1500 kg po metru kubnom. Potrebno je da nađemo zapreminu te prikolice. Ajmo dakle da vidimo za početak šta nam je dato u zadatku od podataka. Za početak nam je dato da je masa šljunka jednaka 5 tona. Naravno, te tone ćemo da prebacimo u kilograme, dakle, masa šljunka će biti jednako, 5 tona je 5000 kilograma. Zatim imamo po tekstu zadatka da je gustina šljunka jednaka 1500 kilograma po metru kubnom. Šta treba da se nađe? Potrebno je da nađemo kolika je zapremina te prikolice. Dakle, V je jednako znak pitanja. Ajmo da rešimo taj zadatak. Dakle, rešenje. Koristimo formulu za gustinu da je rho jednako m kroz V. S obzirom da nam ovde treba da nađemo koliko je V, kada prepakujemo tu formulu dobit ćemo da je V jednako m kroz rho. Drugim rečima, mi ćemo naći zapremenu tako što podelimo masu sa gustinom. Masa N nam je po tekstu zadatka 5000 kg kroz, a gustina šljunka nam je 1500 kg po metru kubnom. Skratimo kilograme i kilograme, skratit ćemo dve nule i dve nule. Ostaće nam da je V jednako 50 kroz 15, a dole će nam ostati 1 kroz metar kubni. E sad to 1 kroz metar kubni je ispod razlomačke crte, a kada ga podignemo iznad razlomačke crte, postaće metar kubni, dakle to će biti 50 kroz 15 metara kubnih. Dodatna stvar koju možemo tu uraditi jeste da ovaj razlomak skratimo sa 5, pošto i gore dole deljiv sa 5 i dobit ćemo da je zapremina jednaka 1/10 metara kubnih. Naravno, potrebno je da uzmemo i ovo da izrazimo pomoću decimalnih brojeva, dakle 10 kroz 3 je 10 podeljeno sa 3. 10 kada podelimo sa 3 i zaokružimo na dve decimale, dobit ćemo da je to 3,33 metra kubna, dakle zapremina te prikolice 3,33 metra kubna. To je sve što se tiče ovog zadatka. Pozdrav! Zdravo!